Da, da, da. Dobar dan, vi ste iz naselja, ali tako? Da. Hoćete nam reći šta vama to zapravo treba u ovom naselju? Izvinite, pa neko bi da popriča sa vama, možemo malo da vas čujemo? Vi ste ovdje iz naselja, gospodo? Komšije? Dobar dan. Dobar dan, mene su u školi učili na dobar dan da se kaže bar dobar dan. Ja sam vam odgovorila. A dobro, gospodinu, on je stariji, prilike ko moj otac, može mi bude, mogo bi malo i da bude ljubazan možda, popričamo. Kažite, gospođe, vi ste iz naselja, šta vi zapravo želite u ovom naselju? Šta vam nedostaje? Znate šta, ovo naselje ima sve. Ima sve? Da. Dobro. Ima i više nego druga naselja. A vi ste odavde, jel tako? Jesam. Pa znači, vi ste zadovoljni? Jesam, zadovoljna sam. Dobro. Samo što mogu vam samo reći da druga naselja kad pogledate nemaju, daleko manje imaju nego ovo. Da, vidim da vi sad uređujete neku površinu ovdje koja bi trebala da bude možda, da, ali možda bi trebalo da bude prethodno pokošena od strane gradskog zelenila, je li tako? Pa onda da možda eventualno obratimo pažnju na bacanje đubre, da. Druge srpske armije, mogu da čujem vašu zgradu? Ne, mogu ja samo... Mogu da čujem vašu adresu? Ne, Ne tražim stan, samo koji ste zgrada. A koja je ulica? Dobro, znate još neku ulicu na sebi? Znam, naravno. Ajde, pa da čujem, pošto vam je u Generalštepenika centrala, vjerojatno to znate. Znate još neku? Ajde da čujem, dajte mi ime. Mogu ja da prvo dobijem odgovor na pitanje? Ne, recite mi ime ulici iz naselja. Neću da pričam na taj način. A zašto? Pa vaš premijer tako priča sa novinarima. Ne. Da. Da, znate i vi. Doviđenja. Možemo nedvosmisleno zaključiti da se ovdje radi o političkoj, stranačkoj zloupotrebi stanara naselja, odnosno da se zbog izbora privremeno zaustavlja izgradnja.